Halo, dobar dan, ćao svima, danas je bio lepi sunčan dan, ali tu sam da vam pokažem kovertu koja je stigla iz suda, znači tužio sam Maju Marinković, kao što sam rekao, i tek što je ušla u reality, morat ćemo da se vidimo na sudu, evo sada ću vam pokazati, samo da se ne vidi moja prava adresa, pošto oni su mislili pojedini reality igrači da je to moja adresa, ali pogrešili su, to je 2 ulaza. Evo, treći osnovni sud, to. I evo sam, šta piše. Stvarni tužioc, tako piše, Radonjić Branislav, protiv tužene Marinković Maje. Tako da evo još jednom namestit ću da vidite. Evo ga. Tako da Golubica morat će da osmisli neki styling za sud, već sutra mora da izađe. Nadam se da će osmisliti neki styling sličan onom nedodirljivom kao Bela Golubica što je sinoć ušla u zadrugu. Kao što ste videli, tužio sam je i nisam se nadao da će ovako brzo stići, to jest poziv na sud. Ovo je stiglo meni i njoj je isto stiglo, tako da eto, treba da se vidimo na sudu. Za sve ono što je radila ne treba da radi. Mislila je da je ona kao neuhvatljiva i slično tome, samim time da ušla u zadrugu i to definitivno ne važi. Reality je reality, ali sud je sud. Tako da, gledao sam njen ulazak juče i kratko ću prokomentarisati. Po njenom ponašanju nije toliko inteligentno da sakrije. Njoj se Dejan uopšte ne sviđa, poklonila mu je parfem čisto da Lili da napravi kontru i da joj napravi, da kažem, šamar taj neki. Njoj se car sviđa i dalje, a pored toga što se sviđa car, sviđa joj se Janjoš. Ona je još uvek zaljubljena u Janjoša. To ste mogli da vidite da ona ide po kući bukvalno gde je on, to je njena taktika. Išla je tamo u spavaću sobu, obilazila ka njega, izašla je u dvorište, stajala je namerno tamo na ugao da on vidi, da on primeti, da on vidi njene silikone. Onda u jednom momentu kada on komentarisao njene grudi, ona se pojela živa što je tako sela i što je kosa bila preko grudi, što jednostavno nisu mogli grudi da joj se slikaju kada se pričalo o tim njenim novim grudima. Mislim, toliko o njenoj inteligenciji. Druga stvar, mislim da će njen plan biti da posvađa Dalilu i cara, tako što će ona početi, već je počela da flertuje sa carem i već je napravila tu neke varnice, neku dinamiku između svih mogućih ljudi i ja se iskreno nadam da će biti interesantna, ali trenutno je ona u nekoj fazi mutave patike, zato što kad ona ti je u fazonu, kad se snimala sa mnom takođe, nekako uključiš kameru i ona trudi se sve fino da bude kao na nivou, da bude dama i slično tome, a u stvari ona je zapravo najzanimljivija kada stigne to ludilo, samo što je u spoljnom svetu to ludilo malo više košta, a u realitiju na neki način malo manje. I bit ću iskren, ja Maju Marinković uopšte ne mrzim, samo smatram da za njen bezobrazluk koji je pomislila da može da se igra sa mnom, morat će da snosi neke konsekvence što se suda tiče i to je to. Inače, meni ona i dalje nenormalna, lepršava i drugačija, napravila od sebe. Ja nju kad sam pitao u Zadruzi 2, Maja, zašto nemaš nadogradnju, kao ne treba mi i to, kao šta je tvoj cilj u životu, sam je takođe pitao. Ona je rekla kao da se napucam, da postanem neko i nešto. Onda, ne znam, tu krug ljudi u kome se ja krećem, svi se pitaju kao zašto ona ima toliku plastiku u sebi
I onda ja kažem, Majina dijagnoza je ta da svojim izgledom, silikonima nadomešćuje, to jest želi da dobije pažnju, ljubav, želi da dobije sve, mislim, smatram da je nimfo takođe, želi da dobije sve na osnovu svog fizičkog izgleda. Onda moj drugar kaže, zapravo Johnny iz Interventne, kaže, pa šta će joj kao tolika plastika, može da bude nimfo i bez plastike. I tome slično. Smatram da je preterala sa hialuronom, ja sam nekad preterivao, više ne. I moje lice će za 2 godine izgledati potpuno neprepoznatljivo, potpuno prirodno, zato što ću izvaditi sve ovo što imam. Samo što planiram, eto, da se to desi u nekom budućem periodu i van Srbije. Tako da, bukvalno me ljudi neće ni prepoznati, to je neki moj cilj, eto. Kad završim sa YouTube-om, pošto ne planiram da se bavim YouTube-om duže od 18 meseci, evo to sad premijerno kažem, bavit ću se u narednih 18 meseci ovim kanalom i snimanjem, posle toga idem u potpunu ilegalu. Pa, eto, Maja je preterala sa tim, lice je potpuno puno hialurona i to će se vremenom mešati sa tim masnim ćelijama, sa vodom, to povlači vodu i ona će vremenom doživeti potpunu disfiguraciju će doživeti i tako da je to blaga katastrofa, ali to ti je sve za taj instant mozak njen, koji želi sve, želi odmah, želi ekstremnu pažnju, ljubav zapravo, a to radi na pogrešan način. Kao što je Janjuš rekao juče, on je volio i njene stare grudi, a nije se zaljubio u njene grudi, već u nešto, u neku energiju, nešto što je imala, što je bila, što je normalno, zar ne? Ali vidite, ona ima taj def u glavi i poremećena je. Njoj je sve u estetici, sve u krpicama i prosto deluje priglupo, priplitko. Nije ona zla, ali je glupa i iz te gluposti ume da pravi gluposti. Razumete? I delo onako kao gojska, razumete? Sedi, pozira, pući se. Pritom, ne znam, ja lično nikad nisam volao silikone, ne znam kako drugi muškarci mogu da se dive implantima, ovolikim implantima. To je po meni ružno, skrnavljanje tela, pretvorila je sebe u porno lutku. Moje mišljenje. Evo sam ovde. Još jedna stvar koju sam primetio je ta da je, samo sekund, da su oko nje bile sve muškarci. Devojke su transparentno pokazale svoju ljubomoru prema njoj, zato što manje više sve one imaju taj def plastike u realitiju. I video sam kako su je gledale, onako pozavidno, neke sa divljenjem, ali u suštini nijedna je nije pozajmila vlažne maramice, nego je onaj, kako se zove, dečko iz Bosne, teniser, pozajmio te maramice. I to je slično, tako da to je jedan specifičan profil osobe koja ima tu neku turbulenciju u glavi, što znači sa devojkama nema apsolutno nikakvu kompenzaciju drugarsku, prijateljsku, osim korišćenja i osim tako korišćenja drugarica si mi, ali čak nema sad ni drugaricu, nego je iskoristila Marka Đedovića kako bi otišla do Janjoša koji je sedeo tamo u dvorištu. Eto, vidite, do tog stadijuma ona stigla. A sa muškarcima ima taj odnos nimfo i porno, a očekuje da neko voli. Znači, Maja pati od hroničnog nedostatka ljubavi, a to nadomešćuje na neki potpuno loš i pogrešan način. Znači, to što ona radi je sve pogrešno i samim tim ona je cirkuzantkinja. Ona se i obukla kao iz nekog cirkusa, iz Moulin Rouge-a i, mislim, Moulin Rouge nije cirkus, da me ne shvatite pogrešno. Tako da, to je što je. Smatram da će biti jako interesantna, samo da se malo probudi i da izađe iz tog pozerskog fazona, a okej, vidimo se na Sodo, čisto sam i vas obavestio, nemam nešto nameru da se bavim njome više, ovim završavam epilog o Maji Marinković, ide na sud i to je to.
počinjem uskoro da se bavim nekim novim temama, nekim novim stvarima u životu i moći ćete to da vidite na Brandon Vlog Srbija. A i po neki komentar, još neki zadrugari zaslužuju moje mišljenje koje nisam želeo da im govorim u realitiju, jer jednostavno ja sam bio preisključen u realitiju i nisam sebi uopšte hteo da dajem, jer u zadnjem ovom sam imao alergiju u spavaćoj sobi na jeftine parfeme, dezodoranse, pune aluminijuma i nisu hteli ljudi da otvaraju prozore, ja nisam imao vazduh i mi se non stop spavalo i mnogo mi bilo loše, tako da ja sam bio tamo fizički, ali psihički nikako nisam bio u realitiju, tako da pozabavit ću se još nekim ljudima ovde na ovom vlogu dok ne počnem sa nekim novim temama, a vi dole u komentarima napišite mi šta želite o kome da saznate, i koga želite da prokomentarišem. Imamo Rumenku, neke stvari koje javnost ne zna, pa ako vas zanima snimit ću i vlog o njemu, znači o Rumenku iz zadruge. Tako da tu smo, hvala vam puno što me pratite, lupite like i subscribe, tako da tu smo i družit ćemo se u narednih 18 meseci na ovom kanalu i to je to. Hvala vam svima što me pratite, hejteri, fanovi, svi ste apsolutno dobrodošli, imun sam i na hejt, a volim da čujem i mišljenje o tome šta radim i kako radim, a najviše pozdravljam ovim putem Snežnu, tako nešto, u sledećem videu ću popričati vezano za nju, to je jedna youtuberka, Snežana Kraljic, tako nešto, koja je iznala čitav vlog o mom kanalu i slično tome. Hvala vam puno, divni ste u svakom slučaju svi. Pozdravljam vas puno. Ćao, Brandon.